Mali maturanti osnovne škole Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi proslavili su svoje matursko veče. Učenici osmih razreda okupili su se u školskom dvorištu i nakon kraćeg druženja i zajedničkog fotografisanja krenuli su put hotela Vojvodina gde je organizovana proslava male mature. Učenici kažu da će osmogodišnje školovanje pamtiti po nezaboravnom druženju. Ovu osnovnu školu ću najviše pamtiti po drugarima iz razreda, ali i po ostalim drugarima s kojima sam se družio na ekskurzijama, rekreativnima, a i pamtit ću ih po nastavnicima koji su bili zaista prema nama korektni i uvek ću ih se rado sećati. Najviše ću pamtiti druga takmičenja, kao što su takmičenje iz biologije, takmičenje iz matematike, takmičenje iz tehničkog, gde sam takođe išla na republičko takmičenje, kao iz biologije takođe, i pred svega toga pamtit ću i dobre nastavnike i moje drugove i svi oni koji su mene podržali u svemu tome. Upisat ću u gimnaziju da bi mogao još 4 godine da razmišljam koji fakultet da upišem i vidjet ćemo posle gimnazije. Da li ti je žao što se rastaješ sa svojim drugarima? Da, naravno, puno mi je žao. Dosta će vas ići u Staropazovačku gimnaziju, tako da ćete nastaviti sa druženjem? Hoćemo, da. Većina nas će ići u Pazovačku gimnaziju, što mi je jako drago. Što očekuješ od ove večeri? Kakva će ona biti? Ja očekujem da će biti super i da ćemo se svi lepo zabaviti i izdružiti. Što bi poželjela svojim drugarima i celoj svojoj generaciji na kraju školovanja? Poželjela bih im puno sreće i zdravlja i u školovanju i uspešne karijere, ako se više ne vidimo. Po čemu ćeš ti pamtiti osmogodišnje školovanje? Po uspesima, ali pre svega po društvu. Kako je bilo društvo? Odlično. Družio sam se sa dobrim prijateljima, za koje se nadam da ćemo ostati takvi i u životu. Imao sam čast da imam i dobre nastavnike i želim da tako nastavim i dalje. Nastavniku tehničkog obrazovanja, Pop Šimku, ovo je posljednja generacija koju izvodi. Kad ovako unazad se malo vratim, svaka generacija ima neke svoje karakteristike i svaka, ja kažem, odnese deo našeg srca. Ova mi je bila, eto, malo nemirnija generacija. Borili smo se do zadnjeg dana, a sad kad odlaze, evo, došlo mi je, evo, žao mi je, posebno što mi je zadnja generacija, znači koju izvodi. U ovoj generaciji škole Pinki ima 83 učenika osmih razreda, raspoređenih u tri odelenja, koje, pored Šimka Popa, vode razredne starešine Vesna Sokolović-Banjanin i Branislav Mojović.